Dobar večer, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i u ovoj emisiji ćemo govoriti o načinima sprečavanja nasilja nad ženama. U decembru smo imali 16 dana aktivizma, dakle reč je o borbi protiv porodičnog nasilja sa posebnim akcentom na nasilje nad ženama. I moj gost večeras, gospođa Tamara Savović, rukovodilac Sigurne kuće u Somboru. Tamara, dobro večer. Dobro večer, Tina. Evo, ja bih za početak da kažemo, u Somboru jako dobro funkcioniše ta Sigurna kuća i dosta smo ovako slušali u javnosti, u njoj bili ste nedavno i gosti na nacionalnoj televiziji, pa evo da kažemo nešto više o samom tom projektu, zašto baš Sombor i od kada postoji, od 2011. godine, o tako? Tako je, hvala za ovu najavu, danas je i Međunarodni dan ljudske tolerancije, tako da nastavljamo sa tom kampanjom koja je i počela, decembar je, tako je, od kraja novembra, 25. novembra, Međunarodni dan borbe protiv nasilja prema ženama, 10. decembar Međunarodni dan ljudskih prava i evo danas Međunarodni dan i sve ima veze sa drugim prostorom, sve je povezano. Ovaj, kao što ste pomenuli, Sigurna kuća postoji od 2011. godine, osnovana je od strane fonda B92 i podrške pokrajinskog sekretarijata, ali grad je dao plac, zemljište, priključki, sve ono što je neophodno da jedna sigurna kuća bude osnovana i kao ustanova, institucija funkcioniše. A kako se javila potreba? Da li je to zato što je bio procenat prosto nasilja u tom trenutku u Vojvodini ili konkretno u Somboru visoki ili prosto eto samo što su se stvorili uslovi dobri u lokalnoj samoupravi u tom trenutku? Pa, Somborski centar za socijalni rad je poznat po tome što još 2002. i 3. godine, kada nasilje u porodici nije bilo tretirano kao krivično delo, otpočeo međusektorsku saradnju između policije, tužilaštva i centar za socijalni rad i to je predstavljalo jednu novinu u sistemu socijalne zaštite i svakako na osnovu broja prijavljenih slučajeva nasilja u porodici stvorila se potreba da Sigurna kuća bude baš u Somboru i da pokrije čitav Zapadnobački okrug. Takođe pružamo usluge i Severnobačkom okrugu, dakle gradu Subotici, imamo potpisan sporazum o saradnji sa opštinom Bačka Palanka. Znači vi ste pokrili upravo... Tako je, pa postoje određeni evropski standardi koje mora jedna sigurna kuća da zadovoljava, da bude energetski zaštićen objekat, alarm, kamere, bezbednosni sistem na visokom nivou, prilaz osobe sa invaliditetom i sve ono što je potrebno da jedna sigurna kuća se drži. Ali ipak negde od 2012. čini mi se da je Sigurna kuća i da je uopšte taj projekat sigurnih kuća dobio na težini, da to prosto pre 2012. evo, na kao što smo rekli, imali smo porodični zakon, ali prosto taj deo koji nije se odnosi... Nije prepoznavao tako je. Kao nasilje u porodici kao krivično delo i grad Sombor finansira sigurnu kuću i zaposlene u sigurnoj kući, a podršku daju specijalizovani voditelji slučaja koji su zaposleni u Centru za socijalni rad, kako bi ta kompletna usluga bila i podrška za žene žrtve nasilja. Interesantno je da i predsjednica opštine, dakle vi imate ženu, tako na gradonačelnicu, da, koja pretpostavljam ima razumevanja za celu priču i da možete u svakom trenutku da joj se obratite. Pa naravno, sve što radimo, sve projekte koji su prvenstveno vezani za ekonomsko osnaživanje, pošto smo to prepoznali kao jako bitan faktor za rešavanje problema, imamo podršku i lokalne samouprave, pokrajinske vlade i vlade Republike Srbije, koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost i zaista nam znače svi ti zakoni koji se donose na nacionalnom nivou i koji se implementiraju na samom lokalnom. O ekonomskom osnaživanju ćemo posebno tako pričati, je, ali evo ja bih volila da nam malo kažete više kako izgleda zapravo sigurna kuća u Somboru. Često se postavlja pitanje da li su žene tamo sigurne, da li imaju sve potrebno za život kada u tom trenutku odu iz svoje kuće, jer one su pretpostavljam potpuno u tom trenutku, da kažemo, malo dezorijentisane i treba voditi njima računa. Svakako. Pa naš stav o bezbednosti u sigurnim kućama je da sigurna kuća ne sme da bude tajna lokacija, već država stoji iza institucije. Dakle, država štiti ženu koja je tu smeštena. E sad, mi ne želimo da ona bude socijalno izolovana u sigurnoj kući. Ona samim tim što je bila žrtva nasilja, bila je socijalno i društveno izolovana. Kada dođe kod nas, mi nju pustimo prvo da se
odmori, da postane svesna toga gde se nalazi, zapravo da je donela jednu jako važnu odluku u svom životu. Vrlo često su konfuzne, plačljive, brzo pričaju. Posle svega toga sledi ona podrška koju sam spomenula, Centar za socijalni rad, gde vodite slučaje preuzima ženu kroz pravnu i psihološku podršku, a ono što mi kao usluga sigurne kuće radimo, to je najviše na tom ekonomskom osnaživanju, s tim što smo mi, kako je stupio na snagu ovaj novi zakon o sprečavanju nasilja u porodici, da od 1. juna prisutni na svim sastancima koje se održavaju u tužilaštvu, gde su i predstavnici Centra socijalni rad, policije, tužilaštva i sigurne kuće prisutni, gde se razgovara o svakom prijavljenom slučaju nasilja na svake dve nedelje, a posebno se prave individualni planovi zaštite za ženu koja se izdvoje, koja su pod visokim rizikom. Evo da kažemo sada, ukoliko je žena prijavi nasilje, ukoliko želi da prijavi, kako to izgleda, kako izgleda čitav proces? Rekli ste mi da dobro sarađujemo sa Centrom socijalni rad, pretpostavljam i sa policijom, zato što prosto to su sve karike u lancu. Kako to izgleda od prvog momenta kada ona prijavi nasilje? Pretpostavljam da ona pozove vas. Jer postoji neki specijalni telefon za to. Tako je. Inače, mi smo dežurni 24 sata, 365 dana u godini. U okviru sigurne kuće postoji i savjetovalište gde žene mogu da se obrate za podršku. Mogu i policiji takođe, ali smeštaj u sigurnu kuću upravo se donosi na osnovu prioriteta i procene rizika. Dakle, to ide pre nego što policija interveniše, ali tako? One mogu da prijave nasilje da dođu. Tako je, onda policija izlazi na teren i ukoliko je procenjeno visok. Vi prijavite policiji, ali tako, slučaj ili zaista to nije važno, to je informacija koja cirkuliše unutar sikarika sistema. Kako to izgleda. Da. Dobro, kao što sam rekla, hajde malo da uđemo u kuću i prosto da vidimo kako izgleda unutra smeštaj. To je obično što očekuju da je sigurna kuća. Imamo neke slike, ali to ćemo videti bolje na ekran. Očekuju da je sigurna kuća mala, skromna. Ovde samim tim kad je žena žrtva nasilja, onda se tako nešto i očekuje da njoj bude pruženo. Međutim, to je jedna lepa, velika kuća na dva sprata gde žena apsolutno ima sve što je potrebno i gde se jedan normalan život zapravo odvija. Nama dolaze žene iz različitih slojeva društva, od korisnice socijalne pomoći do visokoobrazovanih koje su u radnom odnosu. Žena nastavlja sa svojim aktivnostima, bez obzira što je smeštena u sigurnu kuću. Ne pravimo tu socijalnu izolaciju. Znači, žena ide na posao. Sa njima dolaze i deca, tako? Dolaze i deca, tako je, deca nastavi sa svojim aktivnostima. Deca isto imaju svoj boravak tu, tako specijalno. Tako je. Pa ništa tu specijalno se ne dešava, osim što je ona, da kažem, bezbedna i sigurna do momenta dok ne odluči i dok ne bude procenjeno da je ona spremna da napusti sigurnu kuću. I koju vrstu podrške tačno vi njima pružate unutar sigurne kuće, dok su tu, naravno? Tu je pravna i psihološka pomoć od strane voditelja slučaja, gde se uključuje pravna pomoć iz Centra za socijalni rad i služba za decu i mlade iz Centra za socijalni rad. A ono što mi radimo, to su projekti ekonomskog osnaživanja žena. Evo i da kažemo to nešto više o tome konkretno. I zanima me kada je reč o psihološkoj podršci. Pretpostavljam da one rade sa psiholozima tako sve vrijeme dok su tu. Na toj vrsti osnaživanja. Tako je, ali mi ostavimo sa ženom. Pa se onda prelazi na ekonomsko. Naravno, da. Nije žena uvek spremna dok boravi u sigurnoj kući, ukoliko je, na primjer, nezaposlena ili ukoliko je korisnica usluga socijalne pomoći, nije spremna da odmah da krene sa tim ekonomskim osnaživanjem i da prosto uđe u te neke redovne društvene tokove. To je jedan period koji traje i samo nasilje je dugotrajan proces i žena vrlo često je dugo godina trpela nasilje, to je strah prisutan, neizvesnost, nemanje podrške i primarne porodice i okruženja. Često se i vrate nasilniku, što je jako opasno. Pa, zavisi. Mi nemamo ništa protiv ukoliko se izbalansira ta moć. Nasilje se dešava tamo gde je neravnoteža moći u suštini. I sad dešava se i da nasilnik u nekom trenutku promeni i svoje ponašanje i svoj odnos prema ženi, kada žena bude i psihološki osnažena da se suprotstavi, kada iza nje stanu institucije. Jer zaista ista je država rekla stop nasilju. I opet moram da kažem, taj novi zakon, kako se primenjuje, procedure su jasno definisane, podela odgovornosti je na jednom visokom nivou, gde se zna koja je čija uloga. Zaista smo svi uključeni u sve to i odlično funkcionišemo kao sistem. Kao što smo razgovarale, ja pre emisije rekla ste da posle 2012. prosto to potpuno izgleda drugačije, da se žena sada osjeća zaštićeno. Evo, da li se vi osjećate zaštićenije sada u ovoj Srbiji, za razliku od nekih pre 10 godina, kada nismo imali ni zakon
zakonsku regulativu prosto. U svakom slučaju mi odlično funkcionišemo, imamo podršku lokalne samouprave, pokrajinske vlade, pokrajinskog sekretarijata, koordinacionog tela, tako da ta saradnja je odlična i sve ove aktivnosti koje mi u stvari radimo imamo veliku podršku i puno nam znači da nesmetano obavljamo i podršku policije, tužilaštva, prosto su stvari definisane na daleko boljem nivou. Jeste imali nekih neprijatnih situacija da nasilnik eventualno, pošto ste rekli da kuća nije na tajnoj lokaciji, tako, da li se dešavalo da oni dođu tu i da prave neke probleme? Pa mi nismo zaista imali nikakvih problema. Evo, pomenuli smo ekonomsko osnaživanje i mislim da je to nešto na što treba ovako malo da se više fokusiramo, da nam objasnite u praksi kako to izgleda. Negde i cilj vlade Srbije bio da lokalne samouprave zapravo uzmu učešće i da omoguće ženama da dođu nekako do posla prosto. Da. Pa ta potreba za ekonomskim osnaživanjem je i došla na osnovu našeg preventivnog rada, jer u vreme kada nismo imali korisnice usluga sigurne kuće, radili smo taj preventivni rad po seoskim mesnim kancelarijama, gde smo hteli da dođemo do onih žena, mi ih zovemo žena u senci, jer žena kada prijavi nasilje, ona je već donekle svesna da je žrtva. Međutim, postoje žene koje imaju strah, neizvesnost, nemaju informacije, saznanje, nemaju poverenje institucije. U tom smislu smo mi hteli da izađemo njima, da kažem, da sigurna kuća izađe iz tog nekog svog okvira i spusti se do nivoa mesnih kancelarija, gde smo putem mesnih kancelarija okupljali žene, najčešće je to bila jedna žena koja je prepoznata kao liderka u svom okruženju, okupljala i ostale žene i na taj način, kroz taj preventivni rad, razgovor o samom nasilju, da li postoji nasilje u okruženju, na koji način ga one opažaju, da li znaju kako mogu da se obrate institucijama, i zaista je to donelo jako dobre rezultate, jer prvi put su se tada suočile sa takvim načinom komuniciranja sa institucijom, jer socijalna zaštita je takva i naročito ovo je vrlo osetljiva oblast gde moramo da budemo prilagodljivi, fleksibilni. Ovo je još uvek sistem koji se razgibava i na osnovu svih tih razgovora koje smo obavili kroz taj preventivni rad, došli smo do zaključka da je ekonomski moment jako bitan faktor za rešavanje problema, naročito za žene koje su na selu, koje su višestruko diskriminisane, koje imaju otežan pristup resursima, nemaju mogućnost da utiču na donošenje odluka, a ovo je bila odlična prilika kada nam je pokrajinska vlada kroz ovaj projekat Sigurna kuća socijalnog preduzetništva omogućila da sprovedemo ove radionice i aktivnosti u partnerstvu sa Bioidejom za održivi razvoj, koja se već dugo godina bavi socijalnim preduzetništvom i ekonomskim osnaživanjem za ranjive kategorije društva. To je u stvari Sigurna kuća socijalnog preduzetništva, tako? Pa evo, ja bih da malo i o tome kažemo više. Može. Mi smo ovako mapirali četiri sela u okolini Sombora, gde je Sigurna kuća najviše imala prijava nasilja u porodici, gde smo desetak žena okupili. Upravo sam htela da vas pitam, prosto ću napraviti sam digresiju, da li žene ređe prijavljuju nasilje iz sela nego iz gradova, ili to nema veze? Zato što se tamo ipak je drugačija prosto sredina i one se više plaše, čini. Pa zaista nema pravila. Kao što nam dolaze iz različitih slojeva društva, iz različitih sredina, različitog obrazovnog statusa, nema ne mogu da napravim neku razliku. Znači, one su sada prosto ohrabrene da i one mogu da tako, samim tim što je usluga Sigurne kuće došla njima, da kažem tako, izašla iz svog okvira, došla njima na teren i stavila im do znanja da su one važne. Te žene na selu su jako važne. I htjeli smo putem sad u praksi da to kako izgleda socijalno preduzetništvo, Sigurna kuća u stvari socijalno preduzetništvo. Da, pa putem ovih radionica i našeg partnera Bioideja za održivi razvoj smo prolazili različite obuke, prvo na podizanju aktivizma, jer moramo da primetimo da su žene na selu vrlo često i neaktivne, nemaju posla, zimi naročito nema tih sezonskih poslova, slabije se kreću, zatim na podizanju, znači, nivoa svesti o tome koliko je važno da one svoj život pokrenu sa margina. Zatim prolazile su radionice o preduzetničkim veštinama i o proizvodnji ekoloških sredstava za ličnu higijenu i higijenu prostora. To je ono što nam je Bioideja kao naš partner na projektu pružio kao mogućnost i priliku da nešto novo nauče i saznaju. Jer nisu u pitanju samo sapuni, nego uopšte taj koncept socijalnog preduzetništva. Oni prosto daju podršku. Tako, ideja je potrebno da se svi akteri iz lokalne zajednice uključe u rešavanje
ovog problema, to je još i bio cilj. I odatle su i proistekli svi dalji koraci, od saradnje sa Privrednom komorom, gde smo uključili, odnosno gde je i Privredna komora na našu inicijativu prepoznala važnost uključivanja privrednog sektora u rešavanje ovog problema, i iz toga je nedavno i proizašao i taj forum koji smo organizovali na temu šta posle sigurne kuće, jer razgovaramo sve vreme o tome kako sistem funkcioniše, dobro sistem funkcioniše, žene su sigurne i bezbedne dok su smeštene u sigurnoj kući, ali taj moment posle izlaska je jako važan, a za taj moment posle mi se pripremamo dok smo u sigurnoj kući. Vi sarađujete sa nevladinim organizacijama, tako ste mi rekli. Tako je, tako imamo odličnu saradnju i sa nevladinim sektorom, pa baš kroz taj forum što smo organizovali bili su uključeni i Evropski pokret u Srbiji, IDC, inicijativa za razvoj i saradnju, zatim bio ideja za održivi razvoj, Beogradski fond za političku izuzetnost, Akademija ženskog liderstva, sve su to organizacije koje podržavaju i ženski aktivizam i žensko socijalno preduzetništvo. Naprimjer, IDC nam je donirao 5 profesionalnih šivaćih mašina za potrebe sigurne kuće, odakle ćemo dalje da napravimo saradnju sa srednjom stručnom školom i da osposobimo te mašine za rad kako bismo i napravili neki svoj lični brend ispred sigurne kuće, a opet u isto vreme uključile žene koje tu borave da mogu da rade, zanimaju se kao neki vid radne terapije. I samo sam htjela da vas pitam još i ovo, po vama, da li su prosto na rukovodećim pozicijama žene u Srbiji dovoljno zastupljene? Opomenuli smo gradonačelnicu. To nije usamljen slučaj, prosto da sve više žena na rukovodećima, ali da li ja ste kao žena moram da kažem da nikad nije dovoljno žena uključeno, s obzirom da nas je 51,7% čini mi se ukupne populacije, moglo bi da bude više, ali zaista, kako da kažem, nikoga ne delegira da li neko dobar rukovodilac ili ne, da li muškarac ili žena, to apsolutno nema nikakve veze. Da, ali muškarci kažu da su žene, nisu baš pa zato što su to neki kulturološki obrasci koji su da kažem nametnuti, i živimo na Balkanu i to je jedan od razloga, ali mislim da ono što nas stavlja u neku istu ravan jeste obrazovanje i stalno neko usavršavanje i rad na sebi. Znači, ima li neke suštinske razlike između, ne znam, muškarac i žena kad pa je reč o rukovođenju? Pa ima u smislu što je žena predodređena. Produktivnosti prosto. Da, pa žena je više, kako da kažem, i brižna i nežna i tolerantna, od muškarca se očekuje da bude agresivna, aktivni, autoritativni. U tom smislu postoji. Rekli, nisu sve žene nežne. Ima i drugačije. Pa nisu, mislim, muškarci isti. Ali evo, nismo pomenuli, često se čuje kao muškarci su isto žrtve nasilja, o njima niko ne priča, upravo taj zakon o rodnoj ravnopravnosti ne štiti samo žene, on štiti zapravo i muškarci i žene, i pogrešno se to nekako shvata, čini mi se, u javnosti taj zakon. Pružate podršku svakako i njima. Pa rodna ravnopravnost mnogo olakšava čitav taj rad, što je na čelu koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost jedna zaista moćna žena, i što je na čelu Republike Srbije predsednik Aleksandar Vučić, što je na čelu vlade Republike Srbije Ana Brnabić. Samim tim država šalje jasnu poruku da žene mogu da budu na jako visokim pozicijama, jako odgovornim. Evo, ono što me isto zanima, da li su žene diskriminisane kada je rukovođenje prosto u pitanju, po vama, evo, kad govorimo o privredi i u politici? Sve više žena ponovo i u politici, ranije nismo imali taj slučaj, sada nekako vlada Srbije radi na tome da se žene i politički osnaže, ne samo u ovom ekonomskom smislu, nego da se prosto uključe. Evo, vi ste dugo, bili ste i odbornica, tako je. Pa ja sam puno kao odbornica radila na podizanju nivoa svesti o tome da žene zaista mora da se uključi, preuzmu odgovornost za važne grane u društvu, kao što su i preduzetništvo, i privreda, i politika, i kroz tu rodnu ravnopravnost da se one afirmišu i svoje znanje, da pokažu svoje kvalitete, obrazovanje, i prosto da uzmu aktivno učešće u rešavanju pitanja koje se i na lokalu tiče. Jer se zakoni sprovode, donose na nacionalni nivo, ali se oni sprovode na lokalu, jako je bitna ta veza. Mi se često bili na terenu, ja se sećam, 2013. je bilo, čini mi se, i često smo se sretali ovde u Vojvodini, bili ste jako aktivni, bila je to teška borba, rekla bih, i sada kada svi žene, šta on kaže? Na šta se ovako najviše žale, ili imaju neki problem da dođu kod vas, pošto ste dugo u toj priči?
Pa nemaju nikakav problem, ja sam vrlo pristupačna s obzirom da radim eto u socijalnoj zaštiti, to je prosto oblast koja očekuje razmenu energije i kada se vide neki konkretni rezultati i podrška moja ka njima i prosto sam otvorena uvek za svaku vrstu komunikacije, za sva pitanja i odgovore, mogu da mi se obrate, sami tim što je moj službeni telefon 24 sata dostupan i uključen, zaista žene mogu da pa isto tako i muškarci da se obrate za pomoć i podršku. Sumnjam da hoće. Evo ono što bih ovako da privodimo polako emisiju kraju, da još jednom kažemo, dakle žene ukoliko su kod vas, koliko dugo one mogu da ostanu u sigurnoj kući i na koji način, dakle one sada mogu da se uključe u ovaj projekat, menuli ste partnere, bio ideju, recimo ako konkretno hoće sa njima da sarađuju, kako to izgleda praktično i posle koliko dana boravka tu, da zaključimo prosto sa tim. Pa ovako, znači žene borave od jednog dana do 6 meseci, to je zaista individualno, pravi se neki individualni plan i onda na osnovu toga žena polako nastavlja sa tom svojom društvenom integracijom. Ovde govorimo o ženama dakle koje ne rade, samo i to da se znači, prosto ogledim. Taj projekat se ne odnosi samo na žene žrtve nasilja, već za žene koje su i u riziku od siromaštva, socijalne isključenosti, nešto više o tome će vam govoriti i koleginica, svakako, ali kao rezultat ovog projekta mi smo dobili dve preduzetnice, dve članice socijalne franšize Bio ideja za održivi razvoj, što je veliki uspeh. To je rezultat, konkretan rezultat, rezultat projekta. I evo šta su vaši planovi, da kažemo, i to za buduće, kad je reč o eto o svemu čime se vi trenutno bavite? Pa mi nastavljamo sa našim projektom Sigurna kuća socijalnog preduzetništva. U planu nam je da pokrijemo čitav Zapadnobački okrug. Da li će biti takvi primjeri još u Vojvodini, otvaranja tih nekih sigurnih kuća gde ćete vi biti? Ono što mi možemo da obećamo, to je da ćemo Zapadnobački okrug da pokrijemo i ovu teritoriju koju mi obuhvatamo. I takođe, ono što nisam istakla, to je važan moment, da je nama interesu da sačuvamo porodicu, jer siromaštvo je u stvari uzrok različitih devijantnih pojava u društvu, a kroz ovo ekonomsko osnaživanje žena mi dajemo podršku ženi, a samim tim i porodici. Dakle, cilj nam je porodica. Kako izmeniti svest? To jeste jedan plemeni cilj svakako i negde i zdrav i prirodan, ali kako sad izmeniti? Kako ljudima objasniti da je to jako bitno? Konkretnim ovim rezultatima, ovom pričom, samim tim što sam ja danas ovde kod vas u emisiji, samim tim što smo gostovali na RT, ostavili smo jednu jako važnu poruku. Porodica, bitna nam je porodica. Ekonomski osnažiti ženu, a samim tim i porodica. I planirati neke edukativne tribine možda? Pa to vrlo često organizujemo, ali radionice, edukacije bez nekog konkretnog rezultata nemaju efekta. Ovo se pokazalo kao nešto vrlo konkretno, gde žene i uz podršku ove mreže, jer one nisu spremne da ni počnu sobstveni biznis, a niti da se uključe u posao, odnosno ukoliko nisu već u radnom odnosu, ali ovako organizovana mreža sama stvara sistem zaštitnih faktora i međusobno se podržavaju i održavaju. Evo za kraj ću samo da vas pitam jedan komentar na izjavu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, koji je rekao da je sada žena u Srbiji zaštićena i da prosto postoji sada zakon koji jako dobro štiti žene i da prosto niko više u Srbiji ne bi smeo da udari ženu. Pa ono što sam rekla i na početku, bezbednost u sigurnim kućama ne treba da pruža tajnost mesta, već moć države i institucije. To upravo govori ono što je i predsjednik Srbije rekao, Aleksandar Vučić, da jeste žena zaštićena time što mi zaista se ne krijemo, nego je država rekla stop nasilju i podrška ženi. A i procenat nasilja svakako opao u odnosu na neke opet kažem. I poverenje u sistem institucije je daleko na višem nivou nego što je bio. Hvala vam puno što ste bili gost emisije Komentar. Želim vam puno uspeha u svemu što radite. Hvala što ste me pozvali. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa nama. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.